2009. godine na ovom mestu, u ovom studiju, predala sam nagradu Najbeograđanin Peđi Mariću, koji je tada bio načelnik Uprave za vanredne situacije za grad Beograd. Nekoliko događaja dovelo je do toga da uredništvo Studija B odluči da ta stilizovana zgrada, statua Beograđanke ode Peđi Mariću u ruke i možda da vidimo sada te snimke iz 2009. godine. Bilo je u nizu više požara i eksplozija koji su doveli do toga da mi u stvari počnemo da gledamo konačno ko su ti ljudi koji su nam najvažniji kad je najteže. I Peđa Marić, zajedno sa još nekoliko svojih kolega, uveo je potpuno novu praksu u obaveštavanje javnosti i u stalnu saradnju i priču o tome koliko je važno da budemo bezbedni. Pa i ako nismo, da će oni za nas uraditi sve što mogu. Peđa Marić umro je od korone posle nekoliko nedelja borbe i otprilike desetak dana na respiratoru. Imao je 55 godina i niko nije očekivao, pošto je bio zdrav, da će se njegova borba sa koronavirusom fatalno završiti. O svojih 27 godina rada sa Predragom Marićem jutros priča zamenik komandanta Vatrogasno-spasilačke brigade Beograd Dragan Miković. Hvala mnogo što ste tu od prvog dana na poslu sarađivali ste sa Predragom Marićem, je li tako? Da, od prvog dana. Ja kad se zaposlio, načelnik Marić je meni predavao na tom osnovnom kursu vatrogasci spasioce, tako da mogu da kažem da eto, 27 godina sarađujemo. Koje su najveće krize koje ste zajedno imali? Je li to Obrenovac, je li su to ove velike eksplozije po magacinima na obodu Beograda? Šta je bilo najteže što ste zajedno preživjeli? Pa kad bismo išli tako, ajde da kažem, hronološki, to je ono vreme bombardovanja, pa veliki požar na Tari, pa poplave u Obrenovcu. Znači sve one vanredne situacije koje su se dešavale, to smo, to jest ceo sektor je prolazio zajedno sa načelnikom Marićem i zato što on uvek bio na licu mesta. Tamo bio najteže. Kako ste počeli saradnju? Specifično, tako, on je bio pravnik, vi ste vatrogasac, imali ste zajedničke kurseve, je li tako? Pa, načelnik Marić je u MUP-u Republike Srbije i to baš prvo radno mesto mu je bilo u vatrogastvu. To je zaposlio se 90. godine, ja sam 94. počeo da radim i kažem, on je meni predavao na tom osnovnom kursu za propise iz oblasti protivpožarne zaštite. Obojice ste imali manje od 30 kada ste počeli da radite? Da, u 20. godinama smo bili. Sećate se koliko je sistem bio zatvoren? Mi nismo znali ko su ti ljudi koji su vodili uopšte taj sektor naše bezbednosti i brige o vanrednim situacijama. Vi ste otvorili priču, vi ste nas naučili kako da se čuvamo. Pre svega, načelnik Marić je stvorio tu sliku koju sad imamo u sektoru uopšte za vanredne situacije u vatrogascima tako pozitivnu u javnosti. Zahvaljujući njemu mi smo i došli na stvorena slika o nama. Mnogi ljudi ne znaju, izvinite, kažete mi. Pa kažemo, on je, da kažemo, osnivač sektora za vanredne situacije. Njegova ideja je bila i evo tih 15 godina je proveo na čelu sektora. Tražio je za vas, za svoje kolege, opremu. Tražio je da imate bolji status u društvu, da imate bolje plate. Je li uspeo da pomeri stvari sa onog katastrofalnog nivoa na kojem ste bili pre 20 godina? Pa evo, samo da vam opišem koliko je on uspeo u svemu tome i koliko je sve to unapredio. To je, ja kad sam se zaposlio te 94. godine, kada sam nekom rekao da sam vatrogasac, oni su me svi pitali u kojoj firmi rade, misleći da sam portir. A sada kada kažemo da smo vatrogasci, svi se ponosimo sa time. Je to bio naporan put? Je li vam on rekao šta mu je namera u stvari ili je to došlo s vremenom? Da. Načelnik je, kada je imao tu ideju da stvori sektor, rekao je koja je njegova ideja i koji je njegov cilj. I mi smo znali kom cilju teži, radovali smo se naravno svemu tome i on je sve to ostvario. Pa je vam bolji status sada? Mnogo, neuporedivo bolje. Neuporedivo bolje. Otišao je sa čela službe, odnosno sektora za Beograd na nivo cele Republike, ali ste ostali u dnevnoj vezi, ajde da tako kažemo. Beograd je bio njegova kuća i njegovo prvo radno mesto. Je li sada, da me ne razumete pogrešno, odlazak jednog čoveka rušenje celog sistema? Ili ste vi sada sposobni sa tim novim, novo izgrađenim sektorom da se održite čak i ako nemate komandanta? Pa načelnik Marić upravo to napravio sistem. Znači, sada sistem funkcioniše.
i ovaj, načelnik Marić je trebao da od nove godine bude u penziji. Ali on za sobom ostavi uređen sistem koji može da funkcioniše u svakoj situaciji i u svakom vremenu. Tako mlad da ide u penziju? Sa 55? Mi idemo sa beneficiranim radnim stažom, idemo ranije u penziju nego ostali građani sa redovnim stažom, da kažem. Zato što imate jako teške uslove rada, jel? Da, pa zbog uslova rada imamo beneficirani radni staž i onda idemo sa 55 godina staža u penziju. Šta je najteže u poslu? Evo sada, posle ovih koliko, 27 godina, koliko ste vi u poslu i od toga ste sve vreme bili sa Predragom Marićem, kolega, šta je najteže u vašem poslu? Šta je ono što je možda njega koštalo života i zdravlja, a da to nije ni znao? Pa, najteže upravo te teške situacije gde se mi srećemo sa ljudima koji su sve izgubili u trenutku. Neko izgubio svoje najdraže, neko izgubio sve ono što je sticao celog života. I to su te situacije koje uvek ostave posledice na čoveku. Koliko god, uvek ostane neki mali ožiljak, da kažem, na srcu. Šta je ostalo da se uradi u stvari? Šta je u vašem sektoru sada, evo govorimo o Beogradu, neke male stvari, ja imam utisak sada kad vas vidim da je vaša oprema dobra, vidim da su vam vozila bolja, vidim da imate status u društvu koji je dobar. Da li građani, da li obični ljudi sada razumeju da moraju da se sklone kad uključite sirene? Da li razumeju da moraju da prestanu da se parkiraju gdje vodim padne na pamet? Da prestanu da postavljaju stubiće da vam sprečavaju ulaz? Da li su dovoljno saradljivi i ljubazni prema vama? Jer se tu, sve je to okej što ste vi zakonski i novcem rešili. Da li smo rešili stvar u našim glavama? Pa ja bih rekao ne do kraja, ali je ogroman pomak u svemu tome. Znači mi smo, sada i kada nailaze naša vozila, naši sugrađani se sklanjaju, pokušavaju da nam naprave prolaze. Naravno, još uvek ima onih nesavisnih koji ostaje svoje automobile tamo gde ne bi trebalo. Ali i načelnik Marić insistira upravo na tome na edukaciji, a pre svega u edukaciji najmlađih, zato što oni naravno odrastaju i stiču tu svest o bezbednosti i svemu tome, tako da smo imali i imamo vatrogasac u zajednici, predavanje i deci u osnovnim školama, i čak i u vrtićima. Imamo priručnik, porodične priručnike koji se opet dele toj deci. Imamo obilaske i čak stambeni zgrada visokih objekata gde vršimo edukaciju stanara i tako dalje. Tako da kažem, to vremenom se, to je neuporedivo i naravno uvek ostaje da se radi dalje, da se unapređuje, zato što posao nikad nije završen do kraja. Dobro, hoću za kraj da vas pitam, ne, to je potpuno glupo da vas pitam po čemu ćete pamtiti Peđu Marića. Mislim, ja znam po čemu će svako od nas pamtiti. Ja sam ga eto poznavala od kada, od 2000, pomozite mi koliko je to, 14 godina recimo, ne, više. Pa 16 godina. 16 godina recimo, da. Da smo, kad god je bilo kritično, komunicirali, da smo ga uvek dobijali na telefon, da je uvek bio na terenu. Da li je od toga da biti sramota biti vatrogasac, da su to nepismeni ljudi koji ne znaju ništa, sede tako kao portiri negdje u nekim propalim firmama, činjenica da nas sada zovu da i mi budemo veza kod vas, gledaoci, da intervenišemo da budu primljeni na posao vatrogasca, u stvari možda najbolje što vam se desilo? Kako ste od portira postali superheroji? Ja bih stvarno najiskrenije rekao zahvaljujući gospodinu Mariću. Možda je to najvažnije, što nam se perspektiva potpuno promenila. Da. Vidim da ste već u suzama i neću više ništa da vas pitam. Mnogo vam hvala što ste smogli snage da danas dođete. Saučešće svim kolegama i porodici Predraga Marića od studija Besa kojim je sarađivao skoro 20 godina, dnevno. Jako smo ponosni što smo zajedno promenili nešto. Ako nečiji život može da se meri time šta je ostavio iza sebe i da li je vredeo, i da li je džabe ili ne žive, onda je Peđa Marić dobar primjer. Hvala mnogo, Dragan Miković, zamjenik komandanta vatrogasaca i spasilaca Beograda.